Rosmarin. Ružmarine, ružmarine moje rosto cvijeće, nema cure, nema cure koja tebe neće, nema cure koja tebe neće. Cviće moje na prozoru raslo, cviće moje na prozoru raslo, došlo janje pa mi ga popaslo, došlo janje pa mi ga popaslo. Beri dragi borove i jele, beri dragi borove i jele. Ja ću ruže crvene i bijele, ja ću ruže crvene i bijele. Thank you.
za pogleda. Ti si u djavu. E, moj stica, ne ti donese oni što te služi, cili rote. Naravno, dosta si sam nakruva izio, višćerka još nisam draga. No nije meni. Ja njoj kažem da piše voda. Kaže, ja prosim kući, jesi sam draga ko nakosća mlada. Važno, misečno, priđe više kilometara nego ni Čičkov trosovina što ide. Ako je sretni, ništa što je živi. Neće se ona ošušti, sam draga, šira ne dulja. Tako opadne mi na pamet, dobro je Lucić, rodi ja govorio, ono, kaj se kosti i što guzeo. Kakva je kostija mlada? Boga mi šašova, tako je. A ljuba što je jedina, ljuti djelodni. No, sretnog šegu poslala u Njemačku po stari dan. Po dobro je Baja rekao, gospet i bolje, odmaknut će se od djava i dobro. Ja ne znam, svi se čude što Šego nije došao za bor. Tače i sam draga, izmamit ćemo loparica i popra. On u Karačića da i ne spominje. Kažu da više priđe kilometara, ma kakva ona kostja, ništa. Kažu više je na cesti nego bila linija. Kažu, Tomo uživa u kavi u cigaru. Je, da on uživa ne bi pripaljivo jedno od drugih. Bolje ti je šuti, moja stica, imaš djava i kući. Samo sliče od djava, ne znam, da, znam, ne, ko bi je stiklo u cigara. Kako bo je pismo? He, sigurno je kazna onom nesreći bašti, šta sam misle na plaću, mogu sam u Slavka nova kola uzeti. Imao sam etno brilo pokojnog staru. I spoko da me ne odgovaraju. Nisam draga, nove nije i dva put metru. Ljudi moji! Pismo iz Lancica. Moj, jel to moguće? Ha! No, broj od banke. Novi broj, novi broj bankovnog računa, novi pin. Neće mene više niko kras. 5373. Moraš dobro zapamtiti. 5373. Najbolje da ja vam zbužava na leće djeva. 5373. Kujno istan. 5373. Ne smijem ostaviti ovaj papir na kojem pišu ovi brojevi. Doma će ga ste oni ludi i pašto, pa će materesnu kola i šio prodati. Neš moje pare troši na budalještinu, na isponce neš i sam draga, ni veliga. Šta se vas da okašaš na mene sve mu djavodnio? Ja lipo tebi ti tako, trebaš mi lipo i veselo kazat. Vas da bilo presvijeto ime njegovo. Isus će se odmah smija. Vas da slavne ime njegovo i ne tvrte trpnije. To ime Otca. A koji si djavliše? A šta se uvijek derete? Šta je dovakri svaki dan? S njom te djavodio. A ljudi moji, pa moj sipica miluje tu piju po cijeli dan. I samo ga vam išu dereš. Nego slušaj. Ja. Prema Mara, prodaj se. Ja. Kažu ti žene. Ima svega i svačega. Tebi uvijek imam. Ona se jave, ona. Ona je bila Marta da ja krenim. Ko ti brani, moja Luce, slobodno? Pa eto vidiš, Luce, ti baš da najadnog čovjeka izmišljaš. I da vam kaže, ajde, Luce. Ma nisam, kad sam ti ja nešto rekao? Pa dobar rekli. Ma nijemo ga. Nego znaš šta? Ja. Malo para, šta ću bez para uprodati? E to ne mere, moja Luce. Iđi di hoćeš, radi šta hoćeš, kupuj šta hoćeš. S mojim parom niješ i sam draga ni velika. Ajde, ajde, ti s nama zelo. Stipica. Ti ne srćeš u Luce.
Stjepica, slušaj njima. Ja. Najprije ćemo u prodeks. Ti si onda naumila. Ženja, ja. Ima svega i sad. A onda ćemo lipo do šuli. Pa viš kakav nam je tepk. Ajde, brate, ostari, o Bože sačuvaj. A Bože mi prostiti i kroz njega napravio prtinu do lanjaka. Sve iđuć po pivu. Sve mre se od toga. A znači ćemo onda... Ma, ti se namila i sad, draga. U restoran. A, u restoran? Jo. Možda volio se novi crvenički. Eto, u taj možda još nisi odšla, nije još nije ti si. Ali moram se smiti. A možeš i ti s nama? Možeš i ti s nama ako hoćeš? No, ona bi u restoran. Otkad onu raščketinu sastavljaš ima nedlju dana, nisi ručka skuvala. Ona bi u restoran, nisi draga. Pa bi malo ušuli. No, mi će tepi. Šta vali ovo? Nismo ga davno ni uzeli, ima 30 godina. Jesam li ti onda lipo govorio, ajmo ga prišit gori na plafon. Da si me tada, poslušala, sad bi imali nov tep. Mo neće se, da smijeće mi se ti. Nije šistam, draga, moje pare trošit na isponce, nije da Bog da... Ma znaš šta? Monte, djevojte. E ako nije što... Jedva se ja popijem, a i ovo me svitlo zablišćalo u oči, a ne ti Jure ne bi ruku pružio. Još ti nije volio da ja ovdje crknem. Ako tebi nije šta to bilo. Misliš, nije iš crknem, ima od Bona ovdje doktora. Nemaš čini, ima tamo kada, znam ga ja. Nemoj se svi ti me napada, ne ubiješ. Pa nemoj to vam pokaziva prstom, to je nekutur. E nego gdje ti sad prisvitom reci da si izgubio oklad? Kako sam rekao, mogu i poreći. Šta ljudi? Ljud slaže krupnije stvari. Ovo nije ništa. Nek te mene strava naga našega malo. Ne ti smio lagadici. On to dobro bono upamtije. Ovo je misli, Marija, lijepi šite svoje. Kupio su paru. Osladi se moj kum Jure sa svojom Marom. Glava pešta neće uspiti. I da se sasvitom nije lako da govori. Još si rekao da je svi škrt i da niko neće ti dat pare. Jesi i tako si govorio, ali Igore, ali neću to sada prisvjeti. Mo pripomni sve, ojte stalja se bojiš. Jesam, priznam, ko će iznit s vama doma? Neću ni sa ženskoj pameti. Al ti rodjače, bolan, da si prigao na kumnu stranu, to ne bi ti vjerovo. Pripomni kume sve. Rekao si da ne vjeruješ u žensku pravu, rekao si šta će ona u mjestnoj zajednici. Rekao si, ti god žensko upravlja jednog ti sela. Nema ti žensko vodi, nema od tog ništa. Jesam, rekao sam. Što, što će? Nigla glavu, ja ću vam celu. Ne, to će. E tu sam te čekala. Evo, dođu se, kako danas ženske daju nam nešto lipo i plemenu. Pa vidi svito, ti si ovo vidio na jednom mišku. Ma nije ona manta, zna ona šta radi. Ma nigo žensko ne upravlja, nije ni dobro. Pa jeli, šta zna, pa ci toči i prikuplja pare, a nešći nije ovaj svi, pa ma nije to, pa svi utužili sve. Ja računam da je to nije u ovoj školi bilo nekoliko muški, a i oni slabići, a žensko će bolu srnuti, bo toči, dok ne dobije šta će. Djal s vama, veliki u njima. Moj jezik ti prigrižu. Dobro ti ne mereš priznat da si danas ženske sposobnije. Evo vidiš ti. Skuvale, ispekle, donijele, naprala svega svačega. Upravit će, brate, ko kad znaju, u tri bajavuki i svi dočekati. A vidli po te, svi zajedno, oni nama šalju pare, a mi radimo. Ma kuš lipše. Denjera nemoj, zov te nekog da izlazi da minu, dok Mara nije priuzela gavranciju. Boje da kogod piva neka stara priča, še mi je s tim zamrtala. Opet slučeš kule, javit ćeš vodu na svoj nuli. Ženske su bova sposobnije, gdje god žensko vodi, ne mara malo. A ko je tu? Reci mu. Ma ne vrijeti on žensku pamet. A da mu ja nisam vaka kako jesam. Ma ne bi ti od njega ništa bilo. Teško ti ga je nama. Samo ko će s vama iznit na kraj. Ja. Ale Isus, kako ste čeljali? Da ste tako potisli, ko da se svađali? Mi čujemo iz Prkuće, pa reko da je Ranđi. Ajmo vidjeti o čemu jutro s kum Jure tuče. Aj, mami, ja je za pripomni. Pripomni kume? Nisu, vi pametan bio. Ma ne sam se noćas nije dalo, cijelu noć mislim i promišljam. Pa šta si ti misli, od kad je ovo žensko uzate, še svi misli priuzele. Ne misli, ne smiješ ni misli više. Kamo li reći? Ten kem to je za nas. Ajde kuma ti uvijek na žensko,
pa jebo ga ti, što ne priznaš kako ja priznam? Moja Anđa sve zna i tako i je. Ne, ja ću priznat neću. Ovom ženske misle da šporetom da kuva i šuti. Kume bolan, da se vi niste ozemili, i ti ovaj moj stričo, vi ništa ne bi imali. Pokori se, pusti žensko ne kraj, ti daj pari, sve što ide na kraj. Dobro ti kume moja Anđa govori, samo slušaj. Vidi što ti je pravi čak, unika ti vi moja Anđa, moja Anđa. A još kad me zove Anđe, pa svoj se ja razpisam. I evo te Anđe. Anđe, si mi zametao s njom. E vidiš, povijem sam se ratio od bote. Ne govorim ti šta si ti mislila. Bolan, jel ti je ta Anđa smislila? Mi smo to zajedno. Smisla, mali moja Anđa si noć. Hej, hej, kokar mi je pametna. Jesam, svi vama nešto raditi. Ja sam dobra svi. Ajde. Mi svi ste dobra. Vidim kako je ovo vidim. Ajde, govorim. Ajde. Hvala, Kajdane. Evo je. Vidiš kako je ovo vrijeme došlo. Svi odošli, niko nije ostao. Kad bi mogli kakav turizam pokrenuti. Dobra, kuma moja Anđa govori. Samo slušaj. Šabon, vič ti kakve je tvoje neka tri kode. Neće se niko vrati. Opa, slušaj, boje. Evo vidiš ti. Ni ova festa nije bez razloga. Nek svit vidi da i mi jedno čekamo da se oni vrati. Pa morate i ovdje živ, a slabo će jedi se oni vraćat, pa naš velja i probao vratit, da je dočekamo i studenovi, tu u kod škole, pa pomak kad im ljubav navijanci zamiršu, vratit će se, to neće, toga nema u nikad. Bravo, kume, znaš ti nam se svi oni vratili, ovi naša muškadija, samo ovi ženskadija neće. Opet ona žene, moj djad djedi god bio, kad bi mi crvečki turizam pokrenuo, dobro su čelu, da nam pokratu. To bi vam krenulo, šta čeli, koji god tamo će, vidim ga kako izgleda, a pogotovo žene, od cijele dane radi. A vidi naši domaći, sve šire od šire. Pa ja znam, tako. Vidi mene, vidi kume, ili smo kršnije, ili crvenije, ili veselije, sva prava na uru. Samo vi nas podrite puste na raju, pa bit ćeš i pote i planetaš. Tako i treba, daj žensku da upravo i vidit ćeš, kume vola, pusti kako sva pustio, baš mi lipo. Oće one, sve će napraviti, samo pusti. Moje, ne pijem ja rakiju beži, pustio sam je, tu međama i od nije. No i od njih ćete ako me ja nije. Sano, pa da. Ali rečki turizam tu će krenut. Eto vidit ćete. Živi bili, pa bili, sve što hoći nova godina. Ako su joj noge krvenjive,
Ako svoje noge kriveljive, Bože, ti lipi sačuvaj. Ja vas molim da izađem. A pa neću brez potvrde. Ženo draga, kakve potvrde? Potvrde da mogu o sebi. Jana mi kazala da ona moja njezna govorila da će me smisliti u dom od majza Božića. Ta Bože se brinu o meni, jesu, umala ne reko. Jova, ne mogu dati nikakvu potvrdu. Mariš, samo ako hoćeš. Ako mene vidi da mi dom ne treba i da mogu o sebi, onda će tebe mirovat. Doktor se danas više mirije nego pratu. Bože, oprosti. Sve i da vam hoću da ti tu potvrdu, ja ne znam kako bi ona trebala izgledati. Pa ako ne znaš ti učena, kako ću ja ne pismena? Evo ovako ćemo. Odite vi mome kolegi dolje u prizemlje i on će vam danas da ti tu potvrdu trebati. Može li tako? Može, samo da znam da ti ja bez te potvrde nigdje ne iđem. Evo, odite vi mome kolegi dolje u prizemlje i on će vam nadam se dati tu potvrdu. A je luda muško? Ko kolega? Da, da, muško je. Da, ono sam ja kazala da je luda nego god prvi žensko šalje muško. Da bi će mi. Jeste li ti prema muško? E, ma, dok ste se da ja imam čijer, ne bi mene u dom trpala. Čekajte! Evo vam potvrda. Šta veliš? Sretan Božić. I vama sretan Božić i da vam Bog providi i da malo sredi tog ordinacije. Da se svi tu mili dođe. Sretan Božić, da ga svako lipe provede u svojim kućama. Jel pošteno? Je, tako je pošteno.